Vodi, evo vam. Ovo je vaše, ovo je vaše, ovaj bubreg je vaš, ovo gore je naše. Evo, sad će vama, ali ne znam da li se smije to mrst. Pa vidit ćemo, ajde. Evo vaš, znači bubreg je vaš. Evo ga, ured gotov. Eto ga. Evo, ajde, evo za vas je to. To je za vas.